Vatrogasno spasilački bataljon u Pirotu je dojavu o požaru na više lokacija duž pruge kod stanice Božurato dobio u 9 sati i 12 minuta. Reagovali su munjevito i brzo stigli na teren. Dolaskom na lice mesta utvrdili smo da je zapravo zahvaćena vatrom suva trava i nisko rastinje. Jeste duž pruge na više lokacija, negde ukupne površine oko 15 hektara. Brzom našom intervencijom mi smo uspeli da požar lokalizujemo, tačnije sada već likvidiramo. Ono što mogu da kažem da je pored suve trave i niskog rastinja vatrom takođe zahvaćeni voćnjaci na više lokacija, tako da u principu nema neke velike materijalne štete, nisu zahvaćeni vatrom građevinski objekti, nisu bili ugroženi, nemamo ugroženih ljudskih života, nemamo povređenih, nemamo poginulih, tako da je to, što kažu, jedna dobra strana brze i uspešne naše intervencije. U toj akciji gašenja požara učestvovala su 8 vatrogasca spasioca sa 5 vatrogasno-spasilačkih vozila. Da li je požar izazvao voz ili je u pitanju ljudski faktor, sud će doneti nadležni po završetku kompletnog uviđaja. U svakom slučaju, poslednjih nekoliko dana zabeležen povećan broj požara. Zbog toga Pančić apeluje na sve sugrađane da budu obazrivi. Nažalost, ljudi sve više spaljuju strnjiku, spaljuju korove, sve ono što ne bi smeli da rade, tim svojim postupcima, pored toga što ugrožavaju i prete da se napravi materijalna šteta, ugrožavaju sopstvene živote i živote drugih ljudi. Iskoristio bih ovu priliku da upozorim sve ljude, da ih podsjetim da je vatra na zabranjeno paljenje vatre na otvorenom prostoru, da za to postoje propisane adekvatne sankcije i kazne. I eto, kažem, zaista bi uputio apel našim građanima da ne pale nikako vatru na otvorenom prostoru, prosto zbog svih ovih stvari koje sam naveo. Danas se sve dobro završilo, ali ovo upozorenje svi moramo da shvatimo ozbiljno. Da li je za ovaj požar kriv ljudski faktor ili je voz zapalio travu i nisko rastinje pored pruge, utvrdit će nadležni, ali eto, ovo je najbolje upozorenje da treba biti obazriv i treba slušati savete nadležnih da se ne pale strništa, jer ume to da se otrgne kontroli. Za televiziju Pirot, Borivoje Petrović.